E, dobar dan, ovo Stefanović, čekaj, lako ćemo ovo. Reka mi je Boško da kad voća pun, ovoga pauka, da ga odmah butom, odmah da puknemo vi. Pa di ću ovo puta? Rega, oči, kad vidim. Jači je bio ništa orišćo, nego ovih. Ljudi, kako su oni čapo... Gospića, čekaj, ima neka pukne. Puknem ovaj čop, mijor kuni. Ljudi, čaposano ovu i pauka, lega koliko je pauka. Čekaj, hoćemo da nogu, hoćemo nogu, sad će me ubošće me. Ljudi, šta mi je svršilo, čekaj, sad ću malo zamotati. Kako se evo rola. Evo rola kurac. Ovako. Ovdje. On ti gospičara, če dobar šćop, plega, če se je šćop ovega. Na krivi se je šćop, na krivi se je šćop. Ma zato je dobar. Ljudi, lega. Čaposo! Čuje. Majku ti Božu, če sam dobar. On ti gospičara, gdje se Stefanoviću sakrio te. A gdje se i sakrio? Ovo Stefanović, dereš ih. Stefanović lovi hrvatsku ribu. A da vidimo, hoće opet što puknuti. Da vidim. Jebote to sve naga. Ljudi. A da je bilo ovako, obisi keruma. Ovako. Da ga je obisi keruma. Odmah mi je bilo Splito boji. Ljudi. Ovaj spada. Dobre, ali ovi. On nije rekao je cipro. Ajde, ispadi. Kaj će ja pauka. Ma ovo je pauk kilo. I veći. I ovako. Nećemo reći. Gdje smo ga čapali. Ajde, ovdje Boga, ajde, dobre. Keruma. Znaš da se kvasa gori govna. Mio. 91. Drugi, caurno, sad nije važno već, ajde. Iz Drniša jedan Mio došao je u Dalman, onda u Kopilice, za Caritas, da uzme ovega muku, ono, 3 tone. A reka mu je skladištar iz Kužaj, sad je keru misa sa 2 šlepera na polju, u svoj magazin. Stisnu ti reka sve. Po 5 sajozom, to su ti sve rože. Imao ih dobri popi, mislim, svaka čast. Ali većinom je ubi Bože. Ti Boga, ce je lipo. Ovo gre jedna jedrilica gre. Sad kako ću sad ovo odvit ga, a je ovdje da ako me obodle mogu komorno, ne, bit ću toliko mižu. Odmah ću se budla umore i odmah na dno. A i ovako, ali čapat bi ribe. Znači to je pozicija. Ček, skuraću sad, nisam Marko, dobre, ajde vamo, ajde. Dobre, ajde, vidimo se, ajde. Bog.